I pozdrav ljudi svima, ja sam Chris, vaš dobar i pošten domaćin, a danas smo malo promenili kadar, je ipak takav sam u mogućnosti. Danas ćemo pričati o nekim update-ovima, ne mislim baš bukvalno update-ovima, nego šta se sve izdešavalo u prošlom periodu, pre ovog klipa i šta je kako, šta se izdešavalo tokom vremena, neki story time. Prvi klip koji ću spomenuti je ovaj. Možda podam sa strane, jer mi je to sam ostavio da kao podsjetnik. Opasne vesti, epizoda 14, prvo snimanje 2019. godine. Tu sam snimio još s onom crvenom pozadinom i sve to je izašlo 3. januar, ono na samom početku idemo jako, to uvijek kaže svaki put i svaki put bude sve jače, ali ne u kontekstu klipova, to da izlaze redovno, nego da izlaze jači klipovi, bolji, smisleniji, kao što je i ove godine slučaj u 2023. Tu sam spomenuo, ne znam ja više šta sam spominjao tu, ali od tad ide klip za 3 meseca i do sljedeći update. Tu se već izdešavalo, unutar ta 3 meseca ja sam radio na vratima i prozoru i pripremao sobu za ovo što vi vidite danas. Tu imali ste mali šuruk u tom videu, pa sve jedan klip možete pogledati u opisu, imat ćete link do playliste, pogledajte. Onda posle tog klipa ide 7 mjeseci ide renoviranje sobe sve u fullu. Onda sljedeći klip ide jedno 4 mjeseca posle, update isto. Tu sam već promenuo i sobu, tu ste vidjeli u onom monturu, ovom ovdje. I onda tu kreću shortovi. Šta sam se spomenuo u tim klipovima? Ne u shortovima, nego u ovim update-ovima. Da će biti klipova poput društvenih igara, poput možda koda što sam snimio. Onda šta će biti, bit će podcastovi, hoću da radim podcastove, ako imate neke teme, pišite, pa ćemo vidjeti da nađemo neke ljude koji su zainteresovani. Imam par ideja šta mogu snimiti, kako mogu snimiti, tako još niko nije snimio podcastove. Mogu da snimim isto Chrisova kuhinja, kao skrovo mi nešto Chris. Imam ideja, znači na izvoz, samo vreme i namirnice treba nabaviti, ali to ne može bez malo novca. Treba malo skupiti da ima i to da se financira. Ali ako hoćete malo da se ubrza, slobodno lupite like, subscribeujte se, pa ćemo vidjeti šta će biti i pišite vi neke predloge. Ima dosta stvari koje možete komentarisati šta hoćete. Tražite kodove, ko nađe kodove dobije pozdrav. Samo da im ko beše zadnji pronašao kod. Sad ćemo, moment. Lik koji je pronašao kod koji je pronašao je FOBBH6 u klipu koje su igrice najpopularnije za skidanje za PC i za kompjuter, kako hoćete. Napisao je u komentaru tog videa, ne znam da li me imaš na Discordu ili nemaš, ja sam te tagovo, pogledajte na Discord. Ja Discord koristim kao, mislim da ga niko tako ne koristi kao što ga ja koristim, kao forum neki, tako da kažemo. Tu ima svega, imate novosti, 24/7 sam aktivan, dobro, osim kad spavam, ali i onda ću da vam odgovorim sigurno, ali nemojte samo da spamujete ako vam ne odgovorim. Sigurno nešto radim drugo u vezi, da li klipova, nešto drugo, nisam pri telefonu ili kompjuteru, ili sam jednostavno na poslu zaposlio si Chris. Chris je već zaposlen 2 godine. Pišite
u komentarima ako hoćete da čujete neko moje mišljenje, Kristovo mišljenje o poslu i zapošljenju. Eto, to može biti sljedeći klip. Pa ne znam, spomenuo sam ono najznačajnije. Šta je bilo, neku malu hronologiju sam dao. Šta je bilo, da, i u međuvremenu sam uradio vrata. Evo, za mene znate da su bila brown. Ste mogli vidjeti iz room toura. Konačno i to došlo na red i mislim da je to trenutno gotovo za... Biće još stvari, ali bit ćete blagovremeno obavešteni kroz klipove ili možda neki ovako update video. Ovo je sad čisto neki rezime, jer baš dugo nije bilo ovako suvog update. Napravio sam neku, sad sam vam dao neku hronologiju šta se dešavalo u prethodnih 3-4 godine. Neki kratak rezime. Šta će biti? Biće osvajača, biće majstorija, biće zanimljivih klipova kao što je do sad bilo, biće kuvanja, to je spremim nešto Kris, biće mišljenja, biće podcastova, biće vlogova, biće istraživanja, biće analiza, biće unboxinga uskoro, naglašavam uskoro. Sačekajte, vidjet ćete, subscribeujte se. Onda šta će još biti? Pa bit će pitanja, odgovor, samo pišite pitanja pa ću da odgovorim. Skupit ću sva pitanja na jedno mesto, sa svih mjesta, sa Insta, sa komentara, sa Discorda, gdje god da napišete komentar ako je upućen meni, ja ću ga zapisat, kopirat ću ga, pa ću da sastavim da bude za klip. Raznih, bit će giveaway-ova, bit će samo malo kad otopli, bladno, zima. Svašta. Znači, ne mogu sve da vam izjasnim ovih, evo, koliko traje već klip, ne znam, vidjet ću kad ga izeditujem. I klip svaki dan izlazi u 10, to ste već mogli da primetite. I bit će nešto mnogo dobro. Upravo to sređujem. Dok vi ovo gledate, ja sam još uvek u tom procesu i bit će jako zanimljivo. To je samo jedan pomenuo u komentarima, svaka ti čast, razmišljaš veoma dobro, samo nastavi tako, budi aktivan i priključi se Discordu, pa ako si puno aktivan dobit ćeš rule ili kako već to se zove. Nemam šta više da dodam, da ne dužimo, idemo dalje da snimamo i smišljamo ideje za druge klipove, a vi do tada subscribeujte, komentarišite, lajkujte, idite na Discord, idite na Insta, ima svakakvih slika, ima svakakvih objava, ako nemate, bit će, sačekaš malo, bit će objavljeno na Insta, polako krećemo i da aktiviramo i Discord, Instagram usput, a Discord moramo aktivirati već odavno, Discord je prebrutalan, sam se preradim. Mislim, nije da se hvalim, ali ajde ono. Subscribe se, idi na Discord, Insta, komentariši, podeli ovo sa svima, potraži kodove i vidimo se u sljedećem klipu. Do tada, pozdrav!